sećaš, retarde? Uvijek izlaziš iz kola. Buraz, imaš stop znak, ti si retardiran. Imaš stop znak, imaš stop znak. Pa te boli kurac, pa pošliš pravno znak. Ajde, izaziš kola. Ajde, ću meni. Još jedan put, sponsor videa je Honeygain. Za one koji znaju šta i kako, za one koji ne znaju, sad ću vam objasniti sve o svemu šta je Honeygain i kako se koristi. Honeygain je aplikacija koja vam omogućava da bukvalno pasivno zarađujete novac dok ne radite ništa. Nisu to naravno milijarde, milioni. Ja sam zaradio za mjesec dana $70 samo što sam davao Honeygainu da koristi moj internet. Bukvalno rentao sam internet. To je cijela poenta. Vi kada ne koristite kompjuter, a kompjuter vam je upaljen, date Honeygainu da koristi vaš internet. Imate moj referral kod, prosto jednostavno zarađujete pasivno novac. Koristite moj kod Sharky da dobijete $5 besplatno. Uživajte. Ja ponovo psujem iz razloga što idem na ulici grada Beograda u petak u 4 sata posle posla. Idemo na ulici grada Beograda da vidite ko je to s**nje i koliko, pošto sam ja generalno toksičan, kevo koliko sam toksičan, ubijam koliko sam toksičan, odlučio sam da pokažem šta znači prava toksičnost i da vidite kada se toksični ljudi raspalju sa toksičnim, sa toksičnim šarketom. Odlučio sam da ne budem samo toksičan u mojoj sobi, nego da idem na ulici grada Beograda i da podelim tu toksičnost sa ostalim građanima. Ljudi su generalno katastrofa vozači. Sve u svemu, dobrodošli novi klip, ali stvarno idem da pregrnim, jer u saobraćaju me mnogo nerviraju ljudi koji su glupi, koji su očajni vozači, koji se raspadaju. Ja se toliko nerviram u saobraćaju, jako ne mogu popraviti to, to je masa ljudi koji ne zna da voze i ne mogu da utiče na to, ali ja sam uvijek da se nerviram. Tako da idemo mojom novom mašinicom, mislim nije nova, nema ni felne, ono, ukrali su mi pripadnici romske nacionalnosti gume, odnosno felne, vidio sam kako kradu, su šturnuli i ono, mislim nisu felne nego ratkapne, pošto sam sirotinja, nemam para za felne, sad ću kupiti felne uskoro, ako ono, izgremite s klipom. Ovdje imamo jedan GoPro, tako da ulazimo u auto, karma ne možeš slobodno sesti na tvoje suzačno mjesto, idemo, uživajte u paklu. Koja mojda čekaj. Vidi desno vam. Ne mi sviraš, druži, ispred mene čovjek koji se ne kreće! Ti materu u raspalu. Ostroga ti, druže, četra sider, zeleno je svetlo, druže! Gledaj, on ide posred na obe trake! A ne zna, on sad uključuje. Toliko ste virani, kao i ovako si vozio, materi, ovako vozio, materi, niko ne zna, evo gužve. Zašto su ljudi nesposobni? Ne dajte Bože kad u Beogradu padne kiša, kao govna i meteori da padaju s neba. To se onda kao da ne znaju šta je pojam automobila, ne da nemaju vozačku, kao da ne znaju šta je auto, šta je saobraćaj. E tako, ovako si vozi. Evo, sad mi kaže kamerman, moj drugar, da slavi Judas. To je za dobar dan. Ljudi su zovno, jebote bio Judas, kao ne znam, negde u nekom drugom gradu. U Beogradu, to je kao da kažeš, evo je gužva svaki dan. Ništa novo, ništa, viri! Materija. Šta je bilo bre? Sjelidba moja, ali što te preselim, u bolnicu te preselim. Ovoliko je prošao da auto. Da je snimio da me ne vidi, piše da prodaje ovaj auto ovim komšu. Čekaj. Majstore! Za koliko prodaješ? Vidim da prodaješ, pa za koliko prodaješ? 2200. 2200? Koje godište? 2004. Koliko je prešao? 300 i nešto piše. Aha. Sad je registrovana. Dobro. 10 dana. Aha. Ajde čekaj, slikat ću broj pa ću da... Ne mi sviraš, kupujem auto. Hvala druže. Gleo, ovaj me stiska da ode ovaj desno. Gdje ćeš, ženo, gdje ćeš? Gdje ćeš? J***o ti šinter. Me z***o te, gdje ću ja? Gle! J***o ću mater sad ću... Sad ću dam se na jeban keve. Ajde, Vijena, idi napred, ljubite, brat, ma, on priča na telef, snimi ga! Alo, zove Vijena! Nema, debeli prič, on zove Vijena, zove Devita da snimaju, no, ne zna šta radi, majke mi, gle ga, snimi ga, molim te ga, snimi. Gde ćeš, lutko? Neću te pustim, nisi ti mene pustio levo, sad neću ni ja tebe, i ti si me zagradio, tako da sačekam. Ako se čuknemo, čuknut ćemo se, o majke mi, života mi moga. Nema, ovo je majke mi, ovo je da uzmete hekler i da pucate svaku drugu osobu. Mislim, ne pozivam na nasilje, ali stvarno su katastrofa, evo majke mi, tamo da uletim ispred ovoga, r***a. Mater, a? Evo, i ovako se i pomerate, kao ono, katastrofa jedna, majke mi. Mislim, slovo. Ne znam ko je sok, ovo je sok od zove se, evo.
Što on sad je zaostao na traku? I evo, i sad će ovi zaostao na traku, evo koloni zaostao na traku. Čini naprave gužvu i da se guruju nama ovdje, oni idu zaostao na traku. A što su mi svi glupi što mi čekamo? Ne razumem. Ne razumem, Požarevac, ne razumem. Ne, oni skroz desno, četiri trake, oni skroz desno, skroz levu. I što se onda blokira saobraćaj kad imamo bahatu p***ku koja ne može sačekat kao i ostali u redu. Bahata s*** raspala. Koliko mene ovi ljudi ne vidi, ja ne mogu da vam opišem. Svi su sebični. Svi su samo svoje dupe gledaju i cepaju. Na pogled. Ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Hvala što ste gledali. Nadam se da ste uživali. Bilo je interesantno to malo Blejca, tako idemo da ostavimo kameramana i to je bilo to. Hvala što ste gledali klip. Obavezno se subscribeujte na kanal. Lupite subscribe, lupite se. Gdje ćeš, retarde? Gledaj, izlazi iz kola. Buraz, imaš stop znak, si retardiran. Imaš stop znak. Imaš stop znak. Pa te boli kurac, pa je pošto pravilno da pošto. Ajde zaći iz kola. Ajde zaći. Neću. Sad ćemo sad. Sad ćemo sad. Sad ćemo sad. Da, vidimo se. Vidimo se, o, izvadio palicu, bata. Palicu izvadio. Si mu snimio tablice da mu mater? Jesam. Jesi? Gledaj, on će sad u nas juri. Vozi Peugeot. Da ne bude Fast and Furious u malom, na Senjaku. Mokrom lugu. Gledaj, on me prati sad. Aj, snimi retrovizor. Moj retrovizor. Sad ćemo se jurcao malo, pošto je retardiran i debil. Zamisli retarda! On ima stop znak i on mene pita šta se zalećeš, a ja išao 30 na sat. A on ima stop znak. Vidi ga. Gledaj d***a, molim te. Ja ne vrem što ja prolazim, evo majke mi. Da, prati nas 100%. Prati nas. Snimi mu registracije. Ne vidim od farova, čekaj. Možeš krenuti ovdje desno, ne možeš. Gledaj ga, manijak me prati, gledaj, zatomljeno neka stakla, da ovo je neki d***uraz. Bolje da ja zapalim. Mislim, šta radi, evo ljudi, šta radite u ovoj situaciji, šta se pobija, snime, ovo lik ima palicu, mislim, šta je s ljudima, brate, k***ni k***s, od d***bi prijatelju. Spala sretri, kao mu se izvinimo. Bolje da se izvinimo, buraz, nego da me ubije lik, kad je d***ar. Izvini, buraz, izvini. Eto, puši k***s. Izvini. Bravo, bravo si, bolje si ti.